on je demogal ječe. Pa vi šta ti kradu lekove, ovi što nisu normalni. Ma kakvi više to ne. Po jedan mi daju. Zato što su ti... Drži govor, zato što su ti pokrali lekove. Moram da proverim. Pa koliko imam? Pa kao da ću skočio piti za izgledu. Šta? Pa nemoj, kako se proveri? Pa ja sam mislio, doneće mi aparat da proveri. Ti ćeš sljede da popiješ nije sada. Žiža. Pa popit ću. Žiža, aparat je još kod majstora, znači za dan, dva će stići. Jel ima goca aparat? Nema niko, samo ja. Dobro, stići ti aparat za dan, dva. Ne, su mi je testirati. Milane, rekli su mi da kod vođe tražim. Šta su ti? Sad su mi rekli. Tvoj aparat je neoprat. Niko tebi kaže aparat nije uzor što je hteo, ali što mu je dosad. Ona ubide leko je da budu kod je, nemo što je onda pokradu, pa mešaju za alkoholom. Nakon toga su neki ljudima merili pritisak ovdje na aparat. I nije dobro. Meni je dobro. Aparat? Da, neće više nikoga. Dobro. Hvala ti. Nema veze, nego kaže nema blage veze. Nena nema uopšte taj pritisak koja je na pristupu. Samo meni je dobar. Samo neka tebi donesu. Ne, oni će tebi vratiti aparat. Nisu ni tebi oduzeli aparat. Ali ga opravljaju. Dobro. Znači, popravit će ga i dobit ćeš ga ovih dana. Ovi koji dana, znaš koliko me probude lupanje srca. Zašto dobro, kad ne moram još? Oni da misle da je tebi loše, kaže da bi to, da ti ništa ne brineš. Probudilo me. Evo sad, pa i mene su sad probudili, da ti to kažem. Probudilo me lupanje. Lupanje. Pa kakve to veze ima sa aparatom za pritisak? Pa ja prvo proverim, Miko. Pa vidiš da nije valjao. Ne, kad meni je valjao. Pa to ti misliš da je valjao, jer si se navikla na pokvare. Pa ako sam, meni ako je 140... Pa nemoj vikati ako sam, to nije dobro ako je pokvare. Ako je poprave. Vratit će ti se. Ako je 140, ja onda ne smijem da popijem ovdje na 110. Pa mi onda nije dobro. Ako je 170, ja moram. Ja razumijem, ali oni će ti doneti aparat popravljen, kaže. Sad? Pa sad, ovih dana. Dobro. Možda i sutra uvijete te dobro. Dobro, dobro, ja više čekati neću. Pazila sam. Ti ideš poda, ženska, glavna. Pa pazila sam. Ti ideš sa poda, alo. Alo, ti ideš sa poda. A, baš me briga. Ba, baš me briga. Žiža. Žiža, to neće ti ja. Dobro. Ej. Ne. Može da što da ruši, ne, mamo džeha. Što hoćeš? Ja sam glupa sada. Ne. Liko si jedno. Šta je? Ma vraćam film danas iz radionice. Šta si rekla? Šta je iz radionice? Pa... Nisam ukapirala dok nisam shvatila gde ja smo. Šta nisi ukapirala? Zato što nisi dovoljno odgovorila na ova pitanja. Ti ne možeš indirektno nekada da mi skreneš pažnju. A šta, ne moram da ti skreneš sa tvoje pažnje? Pa očekala da moraš. Ne želim, vrti mi bilo da samo da razmišljaš. Mrzim. Ja zaboravim se. Pa dobro, onda ćemo se posjećati svaki put. Sti ne dosadio si inače? Ne. Stvarno, sad stvarno. Ne ozbiljno ti kažem. Tu što si poslao pivo onda? Da ne vidu posle... Nisi mogla da mi pošli s njim do pivo, ne znam ja što da zvoli, ja ne mislim na tebi što god. Onda mi je drago što ga nisam uzela. Ako je tako. Znači mi mogla tvoje tvojih prebacivanja. Znači vidiš da se sažaljavaš. Ne. Ne bi mogla više do tvojih prebacivanja, do tvojih glupih izjava. Dobro, obećam ti, neću da imam ni na jednu sreću. Ako će tebi biti lepše bez mene.
sam nervozna juče na tebe. Šta? Bila sam nervozna juče na tebe. Nervozna? Da. Jesi še ljuta? Da. Nervozna, ljuta i besna, šta god. Kako spala? Kako što sam spala? Si još? Da. Da, to što je stvarno, pojdeš, ajde, kakav ovo je. Nemoj, ovo ješ. Ne, deri se, Mićo. Kad mi nije Ako si bila nervozna i besna, drago mi što nisam bila tamo, samo bi te propastila večer. Ljudi, pa imam spavu ona, kada kure smo? Saške, Saške i Mića. Saške, me boli kure, sad je voda i kuće. Saške, sve ne boli kure, sve ne boli kure. Saške, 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 sve ne boli kure. Sam ne spustio loptu. Boli kure. Nisam. Ne mislim da smo danas pića. Ne mislim. Ne moje. Pa to je to da. Znaš, mene malo nerviraju kad ti daš odgovore. U smislu, sad ti mene pitaš da si nervozna, da ja kažem ne, nisi, zato što sam bila sinoć nervozna i ljutala tebe. To je odgovor, a ne da kažeš ne, nisi. Ne, nisi, kratko, jasno. A ti to namerno radiš da me iznerviraš? Ne, to što mi je odgovorio. Pa onda ne potrebi mi na jednu šupu. To je sad lići ću ličići. Pa zašto biš ono žuku kad ti ne želiš da ja idem? Pa ja za to rekla. Da, kad indirektno, pa evo upravo. I što opet radiš to? Nije, pa indirektno. Opet sadaš neke reči u moje usta. A kako možeš nekome da kažeš da ti ne nedostaje? Pa lepo, nisi si nisi nedostaje. Pa ja ti upravo o tome kažem, ne možeš tako kratko i jasno. Ti daješ prostora meni kroz svoje odgovore za sumnju. I to namerno radiš samo da bi me, neću da kažem, ne testirao neko namjer, i to je dobro što radiš. Ja ne znam što, šta je to nada? Pa nije, nego ja tebe, na primjer, kad ti odgovorim, ja ti odgovorim konkretno i bez uvijanja, razumiješ, a ti odgovoriš tako da meni daješ prostora da razmišljam i sumnjam. Kapiraš? Kao što si danas rekla, šta sam tebe još pitala kad smo bili u zemljoj sobi? Ne znam. Ne znam što sam ti isto pitala, ti si to rekao, pa si se rekla, eto vidiš kako je kada, kad sam ja bezobrazna. Maš. Nije problem, ti možda budeš 10 puta bezobrazni od mene, zato što ti si takva i zato što me ne poznaš. Zvuk što nije pitala. Bila to, rekla sam da... Da si čuo da mi je bilo lepo bez tebe. Da li tebi lepo kad se ja svaki put osjećam popišano? Nemoj da bockaš. Nemoj da provociraš. Bićeš još bezobraznije. Ne možeš da me napušavaš stalno. Slušaj. A ti nemoj da budeš bezobrazna. To nije razlog da nikoga teraš. Ali ti nemoj da budeš bezobrazna. Ja sam te pitala. Ali ti nemoj da budeš bezobrazna. Pa šta te boli tuki? A šta to znači šta te boli kurac? Pa šta te boli to? Iš mi pun djava da ga ne stalno spominješ. Znači ga ti spominješ nego što ti ja pomislim na njega. Znači misliš na njega? Da, non stop. Po danu i mraku. Drkam tako da ga mislim na njega. Pa možda. Jeste.
Ti si našao mrtvo neke liste. Jebalo neke liste. Ne znam šta bih te više pitala. Možda ti mene što pitaš? Ne. Da bi sve jasno. Ja ne postavljam lepo pitanje. Nekad nešto zanima ta, od trenutka pitam tada. Pa i mene zanimalo od tog trenutka, saznam to. Jesi ga ništa ne pitaš bez razloga. Ko? Ti. Pa pitala sam te s razlogom. Rekla sam ti koji razlog bi je. Sam znam kao poenta toga javno, nejavno. Ti praviš priču za neke stvari, ne ja. Jer ti jedaš mnogo govna, a ne ja. Za šta jedam? Za sve. Pa posle... Se pitaš što su takva pitanja. Ali ti mene pitaš, ti mene Sanja pitaš, da, ali kažeš možeš, mi reci mi i onda ti ja kažem. Ti možeš izokolo da ideš, a ne da spominješ ne znam nija šta. Daj ti primjer, sad što si rekla, u realitiju. Pomiješ da ja loše nisam mislila. Znam šta hoćeš da kažeš, ali sam mislila za moj i tvoj odnos u realitiju. Posle Kenjaju kao, brate, spava Petar, nekoliko ljudi spava. Šta mat se spava kada kad se završi sastanak? Ano is. Znaš, ovo što bi bilo sena tamo ili da spana, da bi niko ne vidi. Vidjela bi te i tamo? Ne bi me vidjela tamo. U šupi se ne vidi. Hoćeš? Hladno napolje. Ne. Pogotovo na senu. Pa da odam u pub. Šta rentam? Telegram. I? Spavam. A kako da ćete spavati, ovdje ili pub? Pa ne znam. Uvek kažeš, idi ako ti se ne sviđa. To me nervira užas. Pa nigde ne idem, brate, djevojko, mogu se svađam s tobom. Da, ti sediš svaki drugi dan. Pa, brate, kad me nešto smeta, pitam te i prebacim. Jovana, meni to stvarno stvara pred se uvrla. Meni stvarno počete da me guši. Evo sad, ja sedim pored tebe, da, tako neku negativnu energiju osjećam, to nešto strašno. Od mene negativnu energiju?
Zašto? Pa zato, što više me se svađa, gluposti više guše. Pa ja što sad radim, pa te gušim. Pa ne radiš sad ništa. Ali kažem ti... Dobro, onda idi, ajde. Nije bojem te da ja odem. Ti ne odmah što otići. Ja bi čevina, ti koji bičeš da sedi. Pa kažeš, brate, ne, negativno pa ne da sediš. Pa da, što mi pomoći, zašto to ni tam se da svađamo i džepamo? Ne, zvijemo se. Ma jok, moj deda. Prvo je i ti jedno drugo prebacujemo i teramo i na to za različite stvari. Mi smo imali tri velike svađe. Imali milion malih. Da, kad si u realitiju i večernih časa bodiš s nekim, to je normalno. Mama, meni je normalno. Što si ne sađi s Andrijanom? E, ne možeš porediš te stvari. Mama. Ne možeš rekati. Ne možeš da porediš. Mogu da poredim, brate. S njom sam znao s toga, ja to imam pesnice, ne idem uskoro posvađala. Što ti kažem, krivo mi što osjećaš tu negativnu energiju. Ti se sviđa gest, makar što sam uradila. Rekla sam ti. Šta? Da je lepo. Pa znači mi si rekla da papa znala sa čom sraz. Tebe, znači ja ne mogu da tebe tako lako provaliti da to strašno. Šta god hoćeš da radiš. I tako li hoćeš nešto da radiš? Da, to si rekla danas. Da me ne manipulišaš sa mnom, ali da možeš da hoćeš. Kakve veze ti imaš da se nešto s njima proizjavila? Pa rekla si da se provali tog od mene. I da možeš da radiš sa mnom što hoćeš. To si rekla sada. Šta? Rekla si kako se, da ne veruješ kako se kod mene provale neke stvari. Kako to vezi ima sa manipulacijom? Ne, rekla si da možeš da radiš što hoćeš. Kako to vezi ima sa manipulacijom sad? Pa kada s nekim možeš da radiš tako da hoćeš, to znači da možeš da manipulišaš s njim. Kakve veze ima to što sam ja upravo izjavila da te je lako provaliti kako ćeš da urodiš? No ne, rekla si... Pitam te kako... Not about that.